Čekaj. Tajo! Kak sam se Ajde. Ajde, Bruno. Tajo! Da ugasi taj video, spomenuo je njegovo ime. Ja već. Tajo, nemoj da Nisi sjebaš! njegovo tvoje ime. To ti bila da se frike. Njegovo. Što mu skretam? Aj, jesam se sjebao. Tajo! Kak si? Vi ko neki minerali. Vidi kak sam obišao krug i opet se tu stvorio. Vidi kako si preživljao. Ne, zatvorit će me sad. Da je opet neko pobeđao. Ajde. Bruno. Jebote internet. Internet. Kako sam sjebao Malenog Niku. Vidi ovo, 14.9. Isusa ti Boga vidi ovo koliko ih je. Igore, svako pobjedi je drugi. Znaš šta? Vidi ovo opet se kako je rađa. sjednačeno. Htio sam opet ići onaj gore pokupiti. Koji ja kurat radim. Nemam plana. Di, idi gore, co se treba reći. Pa tamo ću se zakrenuti. Nemoj, ja ću se snimati. Vidi kak je sad prostavljeno. Aha. Ništa ne. Ajde, igraj. Budite, ja sam mislio sada da sam ljubičast. Ne meni, kockasto. Ne. Čekaj. Sam je. Mi treba igrati. Kako si bio slabo hrabar. Ne, nek si ti skoro poginuo. Kak si bio? Da je ovo loše kad snimaš, ne možemo uopće pričati ništa. Aj, ugasi to snima. Kako me zeleni drka. Ugasi snima. Čekaj. Opa! To, pa spasio si me. Pa za... Ugasi snima. Zašto ne možeš ništa pričati da nećemo nigdje staviti ako ne želiš. Onda mogu nekad gledat ko jam session. Kako je prejeben jam session. Zašto si prešao jako? Ne znam. Čisto da pređeš. Kako sam sjema zelena. Ne, sad sam sebe. Kad si se stvorio. Da. A koji je jam session? Šta? Prejeben je bio jam Da session. Vukac svira. Di to ima? To Vidi ako neću neku vidjeti. ovca. Vidi koji izvanzemaljac koji sjedi za računom. To ono kad Vukac svira na synthesizer. Da. Da, to ćeš mi morat poslati to vidim. Da se dobro vidi na snimci. Da, i zvuk je bio kvalitetan. Kako to da je zvuk tako bio kvalitetan? Igore, što ti radiš te krugove kad si proziran? Pa di ću ići kod njega kad mi je ovdje bolje. A ti imaš neku nogu s koljenom. Izvanzemaljac sa sisama, sjedi kod brijača. Ne, ovo je noga tu s Crvena koljenom, brijač. iskočilo je kuk. Vidiš ovo je koljeno i kuk, ovo je taban. Kako može biti tu koljena tu kuk? Pa lijepo ima malu nogu. Opet mu ne može tu biti kuk da se... Dole je koljeno, dole, gore je kuk. Pa da. Ima male nogice. Te hrabro, sjeo. Ja tebe mater ti, ja. Prokor. I tebe isto. Tebe i staru. Sjebanog starog. Što ovo izgleda? Vidi, ko neki čovjek sjedi sa sisama. Tebi je sve sa sisama. Ako ne da on sjedi, da on ima sisa, nego da on sjedi sa sisama u društvu. Ne, vidi, ženska sa sisama se objesila na nekom liku. On sjedi... Jel da? A ovo izgleda ko neko... To odjebi, jebe mu mater. Ovo izgleda ko ono iz Pixara. Jebe mu mater, glupil koji... Aj nemoj se derat, to što si ti čoram, to nije moj problem. Što si stao ispred mene. Pa šta? To je čar ove igre. Jebote. Ujebote. A jako je pobjeđen, jako je to nemoguće, moguće. Moguće je moguće.
Sve ti tu moguće. Vidi ako drugi, to ćemo mislim zadržati to mjesto, neće ja ću ga stići. Sve ti je moguće. A je. Kak sam te zjevo. Ne, jako, ajde drži se. Što drži se, borim se za prvo mjesto. Majko ti! Ne, više se ne borim. Daj, nemoj se sad. Ajde Bruno, drži se. Kako je ovo emotivna pjesma? Htio sam mu malo ispriti. Kako sam ja loš jebati. Neću, jako ću pobijediti. Da, jako je, drži se. Ja ću stići Ako se Niku. Mitra A bio sam uništi. daleko najbolji. Evo, Mitra će se sad uništiti. Uništi se Mitra. Nisi da se uništi. Jebam materi, vama je priči vaša. Ja pravim Snoopija. Da. Ja fetus. Svi samo. Berti nos. Biš baš Bertino. Gdje da snimim Bertino? Ajde, prekini s tim sportom. Pobjeda. Nije. Nije još, ajde, sad Ne, svi na... šama. Jakova. Svi na Niku. Ne jako. Na Niku. Tebe, majmune. To. To. Izgubio sam. Igore, Sad- moraš se ubiti da pobjedim. Neću. Ne, možeš pobijediti. Sad je Mora biti bolje, dva razlike. sad je svejedno mi ko će da vidi. Dva razlike mora biti. Da. Ne Joković, šta ti radiš? Ja nisam ni znao to. Trener, ušao si tu. Mene je sad ovo spasilo. Pobjedi ga. Sad će biti liga. Kako dobro ide. Ko neki čekić. Šta niš se ne radi na moje Gledaj kako polovici? se odmah napravi. Droga. Uzmi zelenu i sad odmah njemu sjeci tamo. Daj, treba sam ići gore Kako si. si glup, mogu si ga ubiti. Vidiš šta ću ja sad tamo pokupit. Opet čistinu. Joj. Niste trebali. Trebali smo, sad je jebeno. Ja lizalicu napravim. Ja se skoro zabio u te. Ja ne kažem šta. Prođimo li? Treba si riskirati. Tu. Ne možete sad pobijediti. Niko matere ti za kog ti navijaš. Za njega, ti si mi tu. Kako prolazi, samo da mi prođe. Aligator. Daj. A, sjebao si. Sad. A ja brinem do navesti. Ne. Može. Kako satiramo ovu? Bruno, ili imaš šanse? Imaš, Bog. Jokovac lup. Još samo da se neko slupa. Ja ću... Da jako mora Ne, izgubiti. Mitra. Evo, pobjedio sam. Ne mogu vjerovat da nas je Ja ovo mogu, pobjedio. ja mogu stići Niku. To! I sad, čekaj. Ko je prvi da biti, šta će to? Ja sam. Ja sam treći. Idemo mi opet gaj. Ne, pa vas dvojica. S njim igraš. Da, ajde. Ne, nego dobijemo jedan i drugi. Ajde. Ne, Ne, možeš, čekaj, može. Niko 3. Ne, Jakov 3. Jako. Jako je to! Jako 3, Niko 2. Ja ti pojavim. 1-1. Ne, A ne to može je biti viška, najodličnije. igrajte papir škare Ajde, kamera. pa to Igrajte ne- papir škare. Ne. Ne može biti viška bodova. Da, ne može. može. Ako smo ovamo isto A sad dobilo odličan bod. Pa ne ovisi Mora o neko tome. nula dobiti. Pa ne mora. Mora. Znaš kako, odigrat ćemo jednu sami. E, da. Ne, a onda ćemo morat se Ajde, namještavati. Ne. Ajde. Pa nisi već umro. Ajde. Jako igramo, samo nas dvojica, ajde. Ne, Joko, zašto Joko? Ne, pa samo ja i Niko. Pa ali on je umro, nisam ja. Poslije neki igraju. Ej, moj će pa ugubit brzinu vama. Da, Ja. eto ti. Eto, jedan ti mater. Najbolje si ti onako oni predeš to. Imao si priliku svoju. Sad šuti. Prokocko se svoju priliku. Majko ti je jedan.
Jo, koji klista neka. Vidi koliki sam ja majko. A vidim mi traje. Otkinut ću si ruku. Otkinut ću si ruku iz rana. Čekaj, ugasimo. Nemoj.